plaća po kontejneru, znači kritičnih grupa, da kažemo, ono 50. Naši planovi za ovu godinu su prilagođeni, da tako kažemo, našim prošlogodišnjim aktivnostima i dešavanjem u ambijentu, okruženju u kojem svi mi poslujemo u Republici Srbiji, pa iz tog razloga smo i prilagodili plan da na neki način pratimo planove vlade. Naše aktivnosti pre svega odnose se na to da smo mi podržali akciju vlade, akciju Uzmi račun i akciju oko sive ekonomije. Smatramo da u prvoj polovini ove godine su to dve najznačajnije aktivnosti.